odlazak u sveštenika koji je slika Hristove hirurgije u tom trenutku koja amputira i seče po čoveku ono što on sada svojim vlasnici i dobrovoljnim sredstvima poslugoga kapaciteta i psihofizičkoga nije uspeo da reši. Tako da, u prevodu, borim se sa ludom, ludnim pomislima. Svašta me nešto privlači i onda ja se borim. I ne uspevam, ne uspevam, ne uspevam. Ali ja se dalje borim, borim, borim. I još uvek ne uspevam, ne uspevam, ne uspevam. I onda šta radim? Idem kod popa, idem kod popa, idem kod popa. Dođem kod njega i kažem, pope, ja ne mogu da izađem na kraj sa tim, sve sam dao od sebe. Asketski borio sam se, metanisao sam, molio sam se Bogu, paničao sam u Duhu Svetome kada je krenuo napad strasti, međutim sve se to pokazalo uzaludno. Pope radi skapelu u prevodu, šta sam ste počeo pričati? Pope radi skapelu. Da, da, pusti sad to. Da, davat ću po jednu, u redu. Dakle, radi skalperom u prevodu, amputira je ono što ne mogu sam da uradi. Znači, poenta cele ove priče, dragi moji, jeste da na ispovesti smo koncizni i kratki. Prava ispovest, kaže jedan svetogorac, Jerodije Simeon, traje 7 do 10 sekundi, ne minuta. Dakle, caka, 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 to je ta ritmika, zapamtite. Znači, caka, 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 caka. To sam uradi i opet, tapa, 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 tapa. To je ta pesmica. Nema razglabanja, nema energetskog vampirizma. E, s tim u vezi, danas imamo kratko o energetskom vampirizmu naših vernika. Postoji dve vrste energetskog vampirizma, pasivni i aktivni. Aktivni energetski vampirizam jeste osoba koja dođe kod sveštenika da se ispovedi i koju brž briga šta ima sveštenik da kaže, i u stvari ona ga i ne vidi i ne čuje. On je za nju kao ova vitrina ovde ili kao ovaj polijelej, neki sveti predmet u odnosu na koji on ima sujeveran strah. I onda samo ti šorobočke popa svoje, ono kao osoba i ne sluša, to je u stvari ritualni pasivni. Da. I taj pasivni energetski vampirizam zasniva se na tome da ti pričaš nešto, kažeš toj osobi, ona te ne zarezuje ni 5%. Zašto? Zato što je ona završila svoju priču, ona je došla u svoju umišljenu banju vitezu, tačnije. Došla je u duhovnu samoposlugu, duhovnu apoteku, kako ona to shvata u svom posrnulom komu, i odradila je svoju magiju, poptu nešto mantra, šorobočka, crkveno slovenstvo je, šta već, i ona ga ništa tu ne razume, i onda ta osoba, važno je samo da se tu očeša popa ili da ga pipne ili da uradi ovo, bilo kakvu magiju. Poenta svega toga jeste u tome da nije bitno šta ti pričaš pope, nego kako ti pričaš. Ako imaš sve magijske rekvizite na sebi, ti si odradio meni moju potrebu za takozvanim pasivnim energetskim vampirizmom. I ta osoba šta radi? Ona polako, postepeno gradi u svojoj glavi, svoj svesti psihološki alibi od popa. Gde pop priča nešto, ona ne čuje, već ni kako magija posle određenog vremena ne počne da radi i njoj život kreće da se pretvara u pakao, ne mora u pakao, može u neku vrstu depresije. Onda posle ona krivi koga? Popa za to, zato što on nije odradio dobro magiju. A sve vreme maši celu poentu i celu priču, zato što ni pop, ni celo nebesko carstvo, ni 1000 liturgija, 800 jelo svećenja i 650 ispovesti ne može da ti pomogne ukoliko, e pa je sad ovo, sam sebi ne pokušaš da pomogneš. U smislu da se trudiš da izađeš iz sebe i svoje male solipsističke egomanijakalne samozatvorenosti i samodovoljnosti i da počneš da živiš za druge, a ne samo za sebe. Onda tako krećeš ta zemlja ljubavi, Duh Sveti to vidi, počinje da se blagosloveno meša u tvoj život i idemo jedno po jedno. Aktivni vid energetskog vampirizma je sledeći. Molim te? Može. Dođe energetski vampir B kod sveštenika da se ispovede. I on kaže, oče, ali ja sam mnogo grešan, a, grešan. I ti kažeš, pa dobro, ali u redu, procenit ćemo već šta i kako.
nego vi završite to pa da pročitamo molitvu da nam kaže šta i kako. Ne, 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 razumete oče, ali ja sam mnogo grešan, mnogo grešna. U smislu, moje opterećenje savešću, koje je u potpunosti lažno i u potpunosti se nadahnuje jezgrom egoizma i manijakalne, egomanijakalne psihologije, što je naravno đavo da potrebno koristi, verujte mi, 20-25%, ne više od toga, traži od tebe kaznu i kaže, zgrešio sam, kao onim katoličkim cakanim filmovima, zgrešila sam oče, zgrešio sam oče, kazni me. I sve vreme u tome vrišti jedna vrsta transponovano erotizovane, svakako bolesne, perverzne, sadomazo erotizacije svete tajne ispovesti. Kazni me oče, grešio sam ili grešila sam. To jest, poput ludih katolika u Španiji u 15. veku čuvenih flagelanata, uzme bič pa se bije i to mora da vrca od krvi, od slatkog mazohizma i tako dalje, od prava za mučenje, da bi on, ona, dobili potvrdu da su isceljeni. Pa onda ide ona bolajštija, težina mog greha podrazumeva je težinu moje pokore, jer ti kazna. To se tvoj um igra sa tobom, tu Hrista ni hrvo Hrista nema. I na kraju ćeš vremenom da poludiš, naravno, i bit će ti kriv cijel svet ako ostane mali i ne poludio deo tebe, da možeš da kriviš druge oko sebe za to. A ja ti kažem vrlo jednostavno, mani se ćorava posle svoje lude glave, dođi lepo u crkvu, ispovedaj se ne očekujući ništa, Hristos traži samo tebe, da dođeš i da mu kažeš, Gospode, prosvetli tamo moju, ja nemoćan, molim tebe moćnoga, oprosti me, nauči me kako da budem kakav ti hoćeš da ja budem. Mani se tih psiholoških očekivanja, ako ti pop zvekne epitimiju da ti se uši puše, ili se očešiš od njega pa i njegovo ćutanje ti bude u tvom, rekli bi, mladi tripu u mišljenosti, dobro potreban lek da bi ti rešio problem svoje psihologije. U prevodu, prijatelju, ti si dovoljan sam sebe, tebi Hristos i ne treba. Ti si došao tu da instrumentalizuješ sveštenika i da napraviš jednu vrstu igre bez granica u kojoj će neprisutni Hristos, u kog i ne veruješ, prisutan pop na čelo magije i prisutni ja na čelo pacijenta, da odigramo svoju rolu koja će da uradi svojim sugestivnim placebo efektom ono što ja ne mogu sam. I onda imamo manipulaciju svetinjom, još veći greč. Dakle, u prevodu, opustite se, mišćani, i dođite u crkvu normalno, ispovedite normalno šta imate, vrlo jednostavno, to ne traje dugo, i manite se vi ćorava posla da vi sebi preko popa postavljate dijagnozu. Ako ste bolesni, to ćete spoznati na sledeći način. Ako niste zadovoljni posle izlaska, kako te je istretirao psihijatar pop? Zato što to je isto kao kad bi otišao kod lekara i rekao mu, sad mi pripiši jedan apaurin ili šta već, on bi te naravno terao napolje, zato što se mešaš u njegov posao, ili vrlo jednostavno, prijatelj, ako ti znam sebe, znaš da lečiš, šta ćete onda ja? Što si dolazi ovdje da gubiš i svoje i moje vreme? To važi i za ovu priču ovde. U prevodu, dođite i kažite šta vas muči, ljudi, šta vas boli, Hristos je tu, on će to da isceli. Ja ako nešto kažem i ništa ne kažem, potpuno je nebitno, ja nemam ništa da kažem. Nemam šta da kažem zato što reči su vetar. Ali Hristos ima šta da uradi. I zato nosim epitrafiju. I zato si ti došao tu da se ogoliš, da se potpuno daš Hristu, a ja sam tu samo, kako bih rekao, ne, ili ponekad malo pričan i svedok. Ništa više od toga. Eto, toliko je ispusti, nastavit ćemo još. Sledeće za neki 15. dana na tadašnjem posliturgijskom šorobočkanju, nastavit ćemo dalje u ispovesti i tako ćemo nastaviti do 64. veka nove ere. I onda nadam se da ćemo nešto do tada i naučiti. Samo da se opustimo i da ne shvatamo crkvu kao zadatak, nego kao radost. Kao radost. Jer će nam onda i život biti radost. Eto, toliko vi na potezu, pa malo eksperimentiš. Da ste blagosloveni.